Krajnje vreme, ono što si do sada rekla, da prestaneš sa svojim iluzijama, da se ne praviš onako lutkasta, da tražiš zaštitu od svoga muža, koji je srećno zaljubljen, pusti nek se vole, jer i ti si nekada volela, a sad ko zna da li ćeš voleti ili nećeš, ne zanima me. Ovde 1000 ljudi stoje ovde pored njih i jer su srećni što vas gledamo, a ruku koju ti pruža gospodin Mića nije kompetentan da raspravlja o tome, nego da te pusti samu, da ti odgovoriš, a ne on da izbulji svoje oči kako bi tebe na neki način zaštitio, jer ovde su prelepe i Sanja i Andrijana i svi ostali s kim si ti dobra. Stavi tačku na svoje izlaganje, ne druži se blizu njih kad je žurka, jer meni je, nama je žao da kvariš jednu iskrenu ljubav koju si ti imala, a nisi sposobna da održavaš tu vezu, jer tvoja veza u braku je nažalost pukla. Nisi ti za njega stvorena, nego ona kome je, nije kome rečeno, već kome je suđeno. Samo jedno, samo kako god okreš zloba nešto kriv, samo bih želao da pozdravim ovu gospođu i da joj kažem da se ja njen verni fan. Nisam se čula Slobodane. Da vas pozdravim puno, ali kako god da okrenemo, ja sam nešto kriv uvek, jel tako? Kriv sam što dozvoljam da traži zaštitu. Za ljubavi nisi kriv, mi navijamo za tebe i Lunu. Da budete do kraja života zajedno, da imate troje djece, ja sam iz Banja Luke, inače okolina gdje tvoj otac krajišnik, imam krajiške pjesme. Volim tebe, želim da budete srećni, a tvoja dotična gospođa nek stavi tačku na vaše ponašanje i nek se odmakne od žurke kad vi igrate. Nama su oči suzne bile kad smo je gledali kako se koprca i stalo neke svoje mimike izvodi na račun tebe i Lune, što naši fanovi i tvoji i Slobini Lunini ne dozvoljavaju. Niti ćemo ikad dozvoliti takvu blamažu, može da se živi, može, ne može, kraj priče, završi jedanput s njom, da budete srećni, jer mi želimo da budemo, da vas gledamo srećne. Kad vas ne vidimo, ja zovem Pink televiziju, da vas samo na 5 minuta zajedno vidimo. Ovdje je masa sveta u mojoj kući i Ana i Sanja i Nemanja i svi ostali. Mi želimo vašu sreću, a njoj želim sreću sa njenim dečkom iz Budve. Nemoj da te masira jer smo u situaciji da je mnogo ružne veće stvari kažemo, ne preko televizije Pinka, nego iz drugih stasih vama nepoznatih izvora. Hvala puno, gospođi. Još jednom da kažem, gospođi, ima sina od 31 godine, samo da je kažem da njeno vaspitanje prevazilazi svaku meru tvoga poštovanja. Ti si oličenje jedne dobrice, a Luna je stvorena za tebe, zato što vas je Bog stvorio. Ne da budete dva bića, nego jedno biće, za troje dece. Pozdrav za vas, za sve te ljude u vašoj kući. Sve vas ljubim, imam ogromno srce za sve vas. Hvala puno na komplimentima, na podršci. Mnogo mi je drago što ste se uključili, što sam dobila toliku podršku, pošto ovdje baš redko kad dobijam podršku, uglavnom me neko pljuje i postavlja mi neka ružna pitanja. Tako da hvala vam puno, mnogo nam to znači, mi ćemo se držati zajedno, ništa nas neće razdvojiti, verujte mi, to kogod da se mi svađamo, to je normalno. Ljudi se svađaju prvotno životno, ovdje se malo teže, pojačano, ali mi se stvarno, mnogo se volimo i sigurno ćemo ostati zajedno. Hvala vam još jednom na podršci, a nadam se da ćemo se, ako Bog da, upoznati kad ideđemo napolje i eto, hvala od srca još jednom. Pozdrav za Banja Luku! Za Banja Luku! Ja sam...